Ja, rab Božiji, Srbin, sa prosedom bradom izjavljujem radovoljno kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriv i da priznajem krivicu. Kriv sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriv sam što u doba opšteg srbobrsta idem u pravoslavnu crkvu, do duše poretko, i što se krstim ovako s 3 prsta. Kriv sam što jesam, a treba da nisam. Kriv sam odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriv sam što se drznuh protiv krivde. Kriv sam što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriv sam što pišem i čitam ćirilicom. Kriv sam što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriv sam i priznajem da ne znam što znam, da znam što ne znam. Kriv sam i da završim sa najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriv sam tvrdoglavac, što sam pravoslavac i svetosavac i što ne verujem u sveti zločin i oprost od greha. Ako to priznam da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako to ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma kidisaće na moje voćnjake i polja i na moju belu kuću pored druma, oko koje kao najlepše odive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Pa evo, priznaj mi to za spas svog roda. Ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam od sad samo vazduh, svetlost, voda, 3 elementa koja vam koriste. A ovo što pred vama govori i hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika ozverena lika koju umnožavate u večeri i jutra, a to je slika vaše svesti i podsvesti. To nisam ja s polja, to ste vi iznutra. Moj dušmanine sa 1000 ruku, sa 1000 slugu i sluškinja laži, ubrao si mi sunce ko bulka raži. Moji će potomci piti jed i čemer, a tvoji već piju gorku medovinu za krvavi novac kojim puniš čemer, rasprodajući moju đedovinu. Usud će ti ludačku košulju obući i tek će se tada malo razdaniti, jer će planeta od sramote pući i sve nas u isti ambis sahraniti. Mnogo ste važne, zemljo moja mila. Ti i tvoje sestre, istina i pravda. Čim se na vas digla ovolika sila, čim su na vas zinule krivda i nepravda, rulje bivših ljudi, ubica i golja, čopori robota i drugih monstruma palacaju na tvoje voćnjake i polja i na moju belu kuću pored druma, oko koje kao najlepše odive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Šta će ovde džihadlije, krstaši, Ameri, koji ti čereče sinove i kćeri? Mora da su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sopstvene grudi, ne bili i oni tako bili ljudi. Gospodo tužioci, suci i dželati, ispisali ste mi sve svoje zapovesti po zenicama najfinijem staklu. Što teže živim, lakše ću umreti. Zašli ste mnogo u noć po odmaklu, ali uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti.
zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, to čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Mi se ne plašimo smrti, crne kuge, već ropskog života i bolesti duge. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen i zima. I nije najstrašnija, pogotovo u danju od suše, poplave, zemljotresa, mraza, kada je čovek sretne na svome imanju okađene duše i svetla obraza. Zlonamernici siti i maniti, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali ne može mi niko zabraniti da pevam i da se smejem umirući. A to se vama više ne događa. Nikad svadbujete, nikad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina kao vaši praoci što su moga praoca, Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam, a vi zažmurite. Inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, pre ću vaskrsnuti.